Dragane, dobro jutro. Dobro jutro. Ajde, neka se sreću. Hvala. Prvi čas danas. Da, da, jeste. Kako je situacija, kakav je odziv dece? Pa evo, sad nismo još uvijek nisu uspjeli da ih skupimo sve još zajedno. Još se formira. Da, da, ali ja se nadam da će biti, evo, ima tu sigurno 30-ak deteta. Mi sa Nešom radimo zajedno kao i prethodnih godina i ja se nadam da će od sutra već biti broj veći. Sejemo seme da niknu, da ima što više dece, a posle naravno i šampioni ako bude. Jasno, naravno. Svi znamo da iz količine dolazi i kvalitet, tako da se nadam da će iz ove bojišne škole ostati što više dece po klubovima da bi uspeh bio i sami rezultati bili još bolji. Ali šta je najvažnije? Da su deca tu, da ih ima što više? Slažem se, da kvalitetno provode raspust na aktivan način, a ne uz računar i uz po kafićima, tako da verujem da je ova akcija, kao i proteklih ovih godina, biti još bolja. I da rasteretimo roditelje, ne mora svi da budu šampioni. Važno je da se bave sportom. Jasno, to je i moj cilj i u klubu jeste pre svega fizička aktivnost deteta, a rezultati dolaze sami po sebi. Ovo sad radite ti nešto judo i karate zajedno? Da, naravno. Mi smo godinama radimo tako. Pa dobro, vi ste bliski. Naravno, apsolutno. Tako da zajedno radimo i kao i proteklih dve godine, evo i ove godine smo se tako dogovorili.